život je ljepši uz nas dvoje jer kada smo skupa. Bila noć ili dan, sve životne prilike lakše će proći. Da prati kanal Gordana i Dražen. Mislim ja sam da čit... sam prije 2 godine. Ja sam čitao sada prije 1 godinu, 2 o matičnim pločama, razvitak matičnih ploča i to, to me ono, to me bolje bilo. Pa znaš kaj ću ja tebi reći, mislim, ne da ti se onim pamet, ali tebi mi bilo dobro čitati ove što se tiče elektronike, vidim da pratiš ove pizarije na YouTube-u, tebi bi bilo to jako zgodno. Znaš, no, što sam i ja pomislila. Imala sam ti ja jedno par puta one i knjige samo po, ono posuđivali smo iz knjižnice o kompjuterima, pa imala sam to, ja. Znaš, to bi ti bilo jako zgodno. Danas sutra gledaj, nikad ne znaš. Ti kad bi ono. Ja sam ti čak išla na napredni Word jer sam ja završila osnove ovoga, znači osnove radi na računalu, išla sam na napredni Word, ali sam pala. Nisam uspjela položiti. Joj, Word je jako težak. Ja sam bio na informatici u osnovnoj i margine, znači kad radiš tabele u Word ili u Excelu, ono, jedna kućica ima toliko, pa zvona je, kako mi kažemo, toliko. Ali s tim osnovama, dobro, to sam nedavno završila, ali koliko vidim, ako negdje traže, ono, osnove rade na računalu, ne znam, ja tražim preko toga što sam završila jer sam napisala preko portala Moj posao. Hajde, tražim posao već neko vrijeme. I u tim referencama sam napisala što sam završila. I sve i to po tome mi ovoga, što imam kao srednju školu završenu i što imam kao prekvalifikaciju završenu. Da, ali oni ti sad manje više traže. Kad znaš 2-3 strane jezika, ja znam kad je moja frendica se zapošljavala. I to većinom engleski traži, da se jako da, dobro govori. Da, točno. Pa vidiš da ti meni više došao frajer iz Globa, on je engles. Ili šta je? A dobro, Globa nije naša firma. Ja bi se inače, kak je ovaj jedan moj rekao, brzi dostavljač bi se zvala firma. Pa da? Da. Isto koji Flexbus. Pa ne znam, ovo sam ja ovo što se primijetio da pratim na YouTube-u ovo učenima, pa to. Ma je, dobro, to sve ok, ali niko ne može ništa prognozirati, ne može niko reći da će sad mobitel za ne znam 10 godina ide sa matičnom pločom koja će praktički mobitel sam sebe oporavljati ili će ne znam, ma dobro, to mobitel, znam, to ne može niko, ali. Mobitel metneš na sunce, on dobije snagu baterije kao kad je vrijedno. Kao ovaj televizor, on je sad modern, daleko od toga, on je sad modern i to, za 5 godina će on biti star. Ovo je lijepo, veliki je. Tako da. I tako da kažem, sve sam urao. Sve se mora. No, kažem, ovo je sad što si mi dao, pa kažem, imali smo iz... A imala sam ja doma svoju, baš svoju knjigu. Ne znam koja je to bio Word, o čemu je to bilo. Ne, ja bi ti savjetovao kad već mislim, neće ti ja savjetiti pamet. Nije to moje, kažem, ja bi, ono, vidjeti da puno baviš se na mobitelice, ja bi si recimo, možda postoji, kažem, možda postoji nekakva aplikacije gdje ima baš sve o kompjuterima. Pa da se ulogiraš, pa ono kad ti dosadno vidiš, ne znam, nebitno, matična ploča,
napajanja, rame, ovo, ono, kužiš, to ti dobro dođe uvijek. Jer to možeš i danas, sutra primijeniti na mobitele. Mobitel u sebi ima matične ploče, mobitel u sebi ima rame. Zašto ima rame u mobitelu u sebi? Zato što on rame i matična ploča... To su dvije osnovne komponente bez kojih se ne može. Da, znači... Radna memorija. Da, radna memorija, tako je. Znači, rame... I interna memorija. Dobro, da. Ok, ali hoću ti reći, rame i matična ploča su ti jako bitni u mobitelu i procesor. Znači, zašto procesor? Zato je on koliko može brzo progutat nekakav podatak, internet, listanje novina, kužiš? Koliko može savladavat WhatsApp, Viber, Zoom i te aplikacije? I što imaš jače matičnu ploču, bolje su slike, što imaš jače procesor, bolje radi i manje troši baterije, sve ostalo. Kako kažu ovi dok nešto govore o mobitelima, fluidnije radi. Da. Mekše, nema trzaja, nema zasekivanja, nema ovakve kočenje kao što znam često puta na moje mobitelu biti. A dobro, gledaj, tvoj mobitel bi ja... A dobro, meni je par puta i padao mobitel, jel ono... Nema to vezi, gledaj. Gdje sam ovdje klopa. Gledaj, ja da... Sada kad uhvatimo malo vremena i kad nakupimo se videa, jednu subotu, nedjelju, uzeti laptop ili da dođeš kod mene na komp i sve ga imaš na telefonskoj memoriji prebaciti na karticu. I onda telefon vrati skroz na tvorničke postupke, znaš. I ja ovaj moram za jednu godinu, dvije, jer on kad njega ažurira, on ti apsolutno ne izbacuje stari sistem i stare postavke, nek ti on njega gazi. A kako da središ telefon tako da ti telefon samog resetiraš? Tako da on kad ima unutra novi sistem, da on povuče njega. Tako da on... A kažem, jedan put na godinu ili jedan put u dve godine to napraviš i mirno gospod. Vratim ovaj dug što sam dužna socijalnoj skrbi zbog ovog koji su mi plaćali, dok su mi naknadu do zaposlenja pa sam se zajebala, pa se nisam na vrijeme odjavila. I to sam ti pričala. Staćeš na kanalu, jel da? Staćeš na kanalu. Jups, dobro, to ćeš izbrisati. Ja sam mislim da ne snimaš dok ne ovo čudo ne završi tamo. Kaj mi godi. Kaj, sam nekom mi godi. Kažem, ne znam, sad ćemo mi dalje šta... Dobro, ovaj dio će šta, to ću nam skrbi izbrišati. Jer nisam uopće ovoga, dobro, ovom je malo izgledo da spodinam. Ko da bi se oni toliko brinuli o tebi i ovaj daj moment. Ne ovo baš moram nikako, kažem, zeznala sam se jer nisam se na vrijeme odjavila. I onda sam napravila sam... Ma, znaš šta će tebi... Koji sam trebala vratiti, na kraju mi... Znaš šta će tebi... Dođemo do nekud i... Dobro. Hoće, ja kažem šta. Oni da su to htjeli, oni bi to sami već riješili. Imaju OIB, imaju sud. Ajde. Nemoj se zimati. Ljudeki, mi smo pitali sa kavom i vidimo se kasnije prema shoppingu, tako.